Kada se neko generacijski bavi poljoprivredom, a Brkići iz Gardinovaca to čine, onda vam je jasno da je tu napredak vidljiv iz godine u godinu. Ma Brkići decenijski idu brzo, precizno i tačno. Krenuo je deda Milan, pa onda otac Branislav, a sad unuci Milan i Vlada nastavili. Ništa lepše nego videti porodicu na selu okupljenu, srećnu i zadovoljnu. A naši domaćini to jesu. Bave se uspešno poljoprivredom, ratarskom i stočarskom proizvodnjom. Tovljači svinja su u ovom kraju među najzapaženijima. A mi smo došli da skinemo paučinu, da ih osvetlimo sa svih strana, jer ova seoska ozarena lica treba videti, treba ove ljude potapšati po ramenu i reći veliko hvala. Hvala to što radite za sebe, ali i za Srbiju. A sad da čujemo Branislava Brkića. Pa vidi, radimo zemlju, malo to imamo svinje, to što krmače oprase, to imamo. I tako i zemlje jedimo. A kad radite zemlju? Pa zemlju radimo, aj sad ne možu kasi tamo, ali... Imali smo malo, pa smo prvo sa baštom radili papriku, paradajz, bostan i to, a sad kako su malo više zemlje uzeli, znači sad radimo samo ovaj kukuruz, žito i soju. Koliko vas radimo u poljoprivredi? Pa vi, sad trenutno nas trojica, ja i sinovi, a i normalno žene su uključene u to i tata. Pa vidi sade kad kažemo ovako iskreno, nisu sjajne. Godine ne rođavaju, stalno nas ubijaju sa cenama, poljoprivrednim, nafta je skupa, veštak je skup. Sad i špecije su otišle gore, tako da je jako teško. Kako je ova godina bila za proizvodnju? Pa vidi, ova godina je bila jako teška. Prvo mi nismo imali kiše jako dugo, kod nas je peskovita zemlja i znači bez kiše mi ništa ne možemo imati. Kukuruza je bilo jako različito, malte ne od 200 kila pa do... Što sam ja radio najbolje kukuruze, možda 4,5 do 5 tona po jutru. Pa ne pamtim. Mada i ni prošla godina nije kod nas bila sjajna, ali je bila bolja nego ova. Bilo je malo više zimske vlage i bilo je par kišica što su pale. To je za prošlu godinu, a ova godina je baš teška bila. Pa vidi, cene jesu bile dobre, soja je plaćala s 80 dinara, žito je bilo 36, kukurusa, tačno ne znam, 35, ali šta evo sad je to sve počelo da pada dole, znači ne znamo kako ćemo krenuti sledeću godinu. Ima li matematike u ratarskoj proizvodnji? Pa vidi sad ako gledamo iz ove dve godine, tu nema nikakve matematike, bar kod nas ovde, ali kad rodi kukuruš 4 tone, 4,5 tone i kad ima žita, tu oko 4 tone i soje u 15-ak meteri, to je onak može da se živi. Ali inače ove dve godine su jako teške bile kod nas. Ma ništa lepše kad dođeš kod nekog u goste i osetiš tu pozitivnu atmosferu kao da te sunce greje, pa ti onda pitanja silaze kao sa proizvodne trake. Jedno od njih odnosilo se i na stočarsku proizvodnju. Pa vidi, tu ne gledamo matematiku. Tu samo gledamo ovako, kad su jeftini ovi proizvodi, kukuruz i to, svinji budu skupi. Kad je to skupo, svinji budu jeftini. I uvek tako ide, tako da jedno drugog dopunjava. Ako ne zaradimo na kukuruzu i ovim, onda zaradimo malo na svinjama. Mada nije to neka velika cena, ali... Može, ne gledamo toliko. Pa vidi, tu od prilike u turnu sa sve zavisi koliko krmače nam oprase, ali od 130, 40 do 150 komada. Kako je cena danas? Pa vidi, ako sad gledamo cenovno, ona je sad tu neki 240 dinara se kreće. E sad, sve zavisi kako ko rani, koliko je utroše hrane, sve ima to svoje, pa uklapamo se nekako malo. Jesi posejali pšenicu? Posejali smo.
Manje ili više? Pa otprilike klasično, koji svake godine. Jeste dali sve što traži pšenica ili ste... Ne. Sve smo dali, znači išli smo malo redukovanom obradom, znači tanjiranje. Nismo orali za pšenicu, relativno dobro je nikla, veštak smo bacili, tako da sad čekamo prihranu da dođe i onak idemo dalje, prskanje i to. A ono što moramo posebno apostrofirati, to je da Brkići su već dugi niz godina oslonjeni na NS domaća semena, sorte i hibride. Sa njima rade na pravi način, poštujući sve agrotehničke mere i dobijaju vrhunski rod. Sa tom konstatacijom završavamo razgovor sa Branislavom Brkićem. Pa vidi, ja sam maltene, mene prozivaju da sam ja patriota. Pošto sejem samo domać, ja ne sejem ništa strano. Pa ne, vidi, iskreno rečeno, bolje mi se pokazao za naše. Ovde kod nas je stvarano, nema ti toliko bolesti. Znači, ne znam, nekako sam za naše i mislim da ću i dalje nastaviti tako. Pa relativno dobra su semena. Klijavost, mislim... Ne može, mislim, opet ima nekako. Gledao sam tu ovim ljudi što su sa tavana sejali žito. Kad dođe da se vrše, nije to ono kao original. Bar na originalu će ti roditi toliko sigurno da pokrije što si uplatio malo više seme. Kako ga stoka jede od domaća? Pa vi... Pa ima razlike, može mi da kažem i strance će jesti stoka, ali ne napreduje toliko, pošto proteinski samo nisu, nemaju taj protein koliko treba svinjama. Stranci oni se većinom kreću od 5-6% proteina, ali naši su tu čak i do 10%, tako da ne može da se pariraju stranci s našima. Ja nastavljam i mislim da ću, dok budem radio, da ću stalno sejati. Znači, novosadske, zemunske, znači, semena su, vidimo, soja mi je, znači, nepretežno, 100% mi je novosadska. Ja sejem Valjevku, probali smo Apollo, probali smo Fantast, probali smo Hogar, ali nekako za naše područje još Valjevka se najbolje pokazala. Mada je to stara jako sorta, ali dobro rodi. I kad je sušna i kad je kišna, go ne može, kad je kišna možda nije u nekom vrhu sa prinosom, ali zato kad je sušna ona je uvek tu. Ja sam zadovoljan pa. Hoće li mladi da radi? Mladi hoće da radi više nego što treba. Jesi zadovoljan? Jesam. Ima li veće bogatstvo nego otac, sin, baba, deda, porodica kad je... Pa mislim vidi da nema. Mi smo svi tu zajedno, evo, to su tri... generacije, tako da svi po nešto radimo, šta ko može. Retkost je danas. Pa jeste, retkost je to, ali... Šta vam je plan u budućnosti? Pa vidio, planove da stvaram, neke zamišljam, ne mogu. Znači, širimo se koliko možemo da postignemo i polako idemo. Malo obnavljamo mehanizaciju, malo kupimo zemlje i nekako, idemo. Ne žalimo se. Može li da se živi od ove poljoprivrede? Pa može. Može da se živi. Mislim, sad kažem, jedino što su to spori su novci. Znači ti treba da čekaš skoro više od pol godine da bi mogao da unovčiš proizvod. Jedino to, ali ne možemo svi raditi ni u firmama, znači neko mora raditi zemlje, pa sad kako ko odluči? E, ja mislim da je bolje biti svoj gazda. Opet ovo ti je, uvek možda se nađe malo i vremena i druženja i bude. Kad je sezona tu, moramo da radimo maltene i danju i noću da bi stigli to da uradimo, ali ne žalimo se. Hoće li biti osmeha posle kad podučete crtu u ovoj godini ili? Pa vidi, pregurat ćemo nekako, preživjet ćemo i ovu godinu. Kad smo preživjeli smo i 2012. i 2017. pa preživit ćemo i ovo.
Poslato je nebrojano poruka iz Gardinovaca, od pravih srpskih domaćina. Vidi se da su ljudi na mestu, da su vredni, prevredni i da znaju zašto rade, jer imaju ko će sve ovo da nasledi. O najmlađim Brkićima, Milanu i Vladi, ćemo nekom drugom prilikom, jer zaslužili su i oni da ih predstavimo i da ispišemo još lepih rečenica o familiji Brkić iz Gardinovaca.